5 minuta kasnije. Svaka čas, Brijane, svaka čas. A Haris nam je kao puš, polako. Ništa ne žuri, Harise. Mi ćemo da odspavamo jedno 5 minuta, da odmorimo. Opa! Oho. Evo, legao sam malo da odmorim dok Haris ne dođe. Pa, prilično. Ja malo odrijemo i sad idemo. Ne mogu ništa gas. Brijane, idemo li mi? Idemo. Idemo, idemo. Ajmo. Dosta smo ga čekali.
upali smo gorivo i idemo za koki broj. Još neki 10 km od Nove Varoši. Jezera nema. Tužno je. Ali ovdje ga još pomalo ima. Nećemo se kupat, nešto na stomak danas. Dobro sam prošao, bilo mi je muka, ali to, neki virus me je zakačio. Plitko. A Haris kaže da je ovo za njega plitko, da nema smisla da se kupa ovako malo vodi. I ovo je nešto nesvakidašnje, nešto što se ne viđa često. Šta je sa jezerom, to mi ne znamo. Znam da smo na dnu jezera.